Javljamo se iz vinograda Vinarije Aleksandrović, gde nastavljamo kao i po običaju već u decembru i januaru mesecu krećemo sa rezidbom. 2017. godina u Vinariji Aleksandrović što se tiče vinogradarske struke je bila izuzetno zahtevna, ali na kraju pokazalo se jako uspešna. Imali smo jednu od najboljih berbi od kada radimo ovaj posao. Evo, ušli smo u 2018. godinu, za nas je već krenula nova sezona sa jednom od najvažnijih operacija, to je rezidba. Rezidbu smo krenuli već početkom decembra iz prostog razloga zato što imamo veliku površinu, 75 hektara, i da bi to radili na vreme moramo i da krenemo na vreme. Kod nas je to najčešće u decembru mesecu i ona traje negde u proseku, u zavisnosti od vremenskih uslova, negde oko 2,5 meseca. Mi imamo već jedan uigran tim koji dugi niz godina radi ovu operaciju. Nama je stalo pre svega da kvalitetno radimo posao. Sama rezidba je veoma zahtevna, pre svega da se odradi na tačno određen način, zato što mi tu postavljamo osnovu za celu godinu, pre svega za osnovu za obavljanje drugih operacija. Postoji čak i ona izreka da berba grožđa kreće od rezidbe, odnosno od rezidbe zavisi koliko ćemo rodnih okaca ostaviti i koliko ćemo znači imati kasnije otprilike roda. Pošto sama naša proizvodnja je takva da idemo na veći kvalitet, odnosno manji kvantitet, veoma je bitno znači da se ova operacija obavi na pravi način.